to je uvek lepo kada smo među prijateljima koji su ne samo kolege i prijatelji na neki način dobili priznanje za svoj rad. Ja im se zahvaljujem i nadam se da ću još ovog godina koliko radim da opravdam i da dam još neki argument za njihovu odluku da me ovako počastuju. Mene je motivisala prilika da radim u jednom novom ambijentu sa vrlo kvalitetnim uslovima.